苦しむことが終わりを見え、アベチューフナオ世界が存在、一切しと全力に。Jedan malini cvek još nije ni prohodao, a već je umeo sam da se hrani svetlošću, vazduhom i svet ne zna da čita i piše, al' zna šta je život, šta je svet. I miriš.
I odrasli, i vyrastli, i koji ste rasli, dobro večer. To se čuje? Ovo sam reći po muzi, o, tako. Dakle, uz stihove našeg zavičajnog pesnika Branka Mirkovića i uz ove zaboravljene dečje igre, mališani kulturno-umetničkog društva Branko Mirković otvorili su ovu svečanost. I ja imam želju ovoliku i još veću, kad porastem, bit ću dete, drugo neću. Jer to je poruka ove dece, da budu večito deca. Detinjstvo je najveća carevina na svetu. Ja sam Vlasta Cenić i osjećam se besredno srećno što ću biti sa vama večeras. Upravo počinje godišnji koncert kulturno-umetničkog društva Branka Mirković iz Gadžinog Hana. Hajde, i nalazite se na pravo mesto, pravo vreme u ovom hramu kulture. Igrat ćemo, pevati, recitovati, uživati, čuvati tradiciju, ali kad smo kod tradicije, kako kaže srpski običaj, potrebno je da lepa reč bude na početku. A lepa reč i gozdana vrata otvara, je li tako? A mi kažemo na ovakvim manifestacijama da lepa reč predsednika opštine otvori ovu manifestaciju. Pozivam gospodina Milisa Filipovića, da ne pogrešim gospodine Filipoviću, dakle gospodina Filipovića da nam se obrati i da ovako uputi svima nama reč o vreme za večeras. Ja znam da volite da kapite i mlade i stare i svi vas vole, kako sam čuo, pa izvolite, čekamo te vaše lijepe reči. Uvodinom večer. Veselno dobro večer svima. Drago mi je i srce mi je prepuno da je hrana i kao što reši Cenić ovaj hran kulture da puni za ovolikim brojem ljudi. Želim da prvenstveno se zahvalim kulturno-umetničkom društvu Branko Mirković na poziv što su me pozvali i ispoštovali da budem prisutan na ovom skupu ove večeri. Želim im puno uspeha u budućem nekom radu. Mi kao lokalna samouprava gledamo da maksimalno njima izađemo u susret što se tiče finansijske podrške, s tim što u narednoj godini najverovatnije opredelit ćemo mnogo veće sredstva iz razloga što to kulturno-umetničko društvo prvo postoji mnogo dugo, gotovo čitavih pola veka, ako ja ne grešim, 70 neke godine je ono formirano. Pamtim neko vreme, ja sam bio mali, bio sam malo dete, sećam se Čekomirata Dinića, tu je iza, gledam da je otišao kada su treninge vršili u učionici škole, vidite se na ovom gledanju. Drago mi je da je još uvek on član ovog kulturno-umetničkog društva od onda od kada je formirano i što ovo kulturno-umetničko društvo postoji toliko dugo. Znači, također bih želeo da čestitam na uspehe koje su imali u ovoj godini, kako svim članovima kulturno-umetničkog društva, tako i pojedincima. Znamo o čemu se radi, bilo je to i medijski propraćeno i na društvenim mrežama, tako da, eto, da ne dužim više, u budućem radu želim još više uspeha, još više tog kvalitetnog rada, a mi kao opština, kao lokalna samouprava gledat ćemo da ispratimo sve te njihove zahteve, da bi mogli da beleže uspehe još bolje i još veće. Prijatno svima i prijatno svima nama večeras u programu Kulturno umetničko društvo. Hvala vam živeć i vi sa nama. Ja stavio naočare jer sada slede neki istorijski trenuci pa da nešto ne pogrešim. I ja imam neke veze sa zapadnjem. Dečice, dajte mi te papiriće. Neka budu tu sa papirima, odrećica. Dakle, ja imam neke veze sa zapadnjem, majka mi je iz Dukat, ali volim ovaj naš kraj i srećan sam što me gospodin Pešić pozvao da bude voditelj. Dakle, krenemo od početka. Početak je najvažniji, valjda zbog toga neki nikad ništa ne započinu. A davne, predsjedniče, davne 74. je započelo sa radom kulturno-umetničkog društva Branko Mirković. Počelo je kao grupa građana Gadžinog Hana. I evo uspešno radi sve do 57. pod tim imenom, a onda se na inicijativu naših novih članova
krstilo kulturno-umetničko društvo Branko Miljković. A kud ćete bolje ikad, da, nego Branko Miljković. I njega. E sad mogu i bez naotvara. Svaka svečanost, kako treba nešto da radimo opće, tako treba da se pomolimo Bogu, da poželimo sreću, zdravlje i napredak, pa tako i ovo naše druženje mora da ima jednu zdravicu za početak. A ko je najbolji zdravičar ili naš zdravičar ovde u Zapadu, na jugu Srbije, pa i šire, pa znaju ga sa televizije, sa Siri festivala, pobednik festivala na zdravičara i to postoji, pa to je on, baš mali, veliki Pešić. Pozivam ga da dođe na scenu. Prazanje, ne zamerite. Ili da se nam se ove najbolji. Dakle, da podignemo čaše za zdravlje, sreće i napredak. O, Gospode Bože moj, moli ti se, narod tvoj. Daj nam Bože jesti i piti, ne daj Bože raditi. Nema boljeg rada od nerada, niti boljeg posla od spavanja, niti boljeg vina od plemenke, niti bolje žene od švalerke. Nema meda koji se ne vrca, ni curice koja nema srca. Cure, žene, šta ćete od mene? Što sam mogao, ja sam vam pomogao. Sad ne mogu, hvala dragom Bogu. Daj nam Bože šta nam daš, šta nam treba, ti to najbolje znaš. Glave, smeđe, riđe i sve što nam ide. Tamo da se prevrnula name prikolica puna udovica. Da nazdravim u zahvalnost Bogu, da dušmani ništa nam ne mogu. Da ste živi i zdravi, devojki i momci, običaja naših čuvovci. Zapevajte one pesme mile, od davnina što su se orili. Da nikad više ne bude rata, radnicima da je veća plata. Seljak politiku da ne vodi, da nam rode šljiva i vinograd. Kazani na sve strane ne peku, šljivovicu i ljutu i meku. Kogod bio, živ i zdrav bio. E da mi je da se kući vratim, u kreve da legnem, a da ne povratim. Ko kaže da se ne sme piti? Sme se piti, ali ne sme voziti. Da nas Bog sačuva, bez tih pasa, vodnih talasa, debelih mačuga, dubokih jaruga, besnih žene, starog mosta, neželjenog gosta. Ko nas mrzi, sa psetu nek se brzi, a ko nam zlo mislio, o klinu nek pisio. Svi mu sveci pomogli, samo Gospod Bog da mu dosadi. Ljudi moji, što u zdravici, to se pričati mora. Lud bi bio ko bi za mene. Što sam znao, ja sam vam ispričao. A što je ostalo, ne bi u kola stalo. Da ste mi živi i zdravi. Boga bi unao sve neke detalje, ženitva, momci, žene, tako mu ih priliči. Ja bih samo dodao na kraju, neka se dobro jeduca, pijuca i nek se samo od zdravlja.